Nalazimo se na Gamesconu 2022, konkretno na delu programa koji zovemo PlayCon Winter 2022. Ovdje sa nama je momak s kojim smo inače razgovarali 2021. godine, ili smo razgovarali čak na letnjem PlayConu ove godine. Da, 2022. A, 22. je bila samo letnji PlayCon je bio u pitanju. Momak koji se zove Ivan Koroknaj, zvanično lik sa najgotivnijim imenom i prezimenom na planeti, iz ekipe koja se zove Phobos. Dakle, oni vole da kažu samo Phobos, bez studio games i tako dalje. I on sebe deklariše kao game developer, ali u principu go-to osoba za sve informacije koje se tiču igre koje oni razvijaju već neko vreme, a koja se zove Cloudburst. Također, oni imaju štand na Gamesconu u Hali 1, koji je nedaleko od PlayCon štanda. U momentu kad vi ovo budete gledali, to više neće ni biti važno u ostalom. U principu, šta bi bilo Cloudburst, samo za kontekst svima onima koji nisu sigurni? Asimetrična Battle Royale i survival igra, čiji je cilj da stvori novi žanr. Tako da ovdje govorimo sad o nekim novim probojima. Radnja je smeštena u post-apokaliptičnom svetu, na napuštenom ostrovu, odnosno vojnoj bazi iz oba hladnog rata. Hibridna priroda novog žanra omogućava igračima različitih nivoa veština da zajedno igraju Cloudburst, formirajući zajednice u survival modu, kako bi se uspešno suprotstavili Battle Royale igračima, znači kombinujemo ove dve stvari, ili se svi zajedno ujedinili protiv zajedničkog, daleko moćnijeg neprijatelja. Ja pretpostavljam da smo tog neprijatelja viđali i na vašem artu, da. Ali to ćete nam odgovoriti. Tako da, dame i gospodo, Ivan Korokna iz Phobosa. Tako, da. Hvala manje. Ok. Ivane, šta ima? Ništa. Da, vi ste tu na štandu. Da, tu smo na štandu. Od juče, od petka, 20, šta je to bio, peti? 25. Pa ništa, eto, bukvalno smo tu iza kamere. Da. U sklopu Indie. Indie Cornera, jel? Da, Indie Cornera. To nam je, jel, SJ organizovao. Aha. Znači imamo, da, vi ste deo te postavke koje je SG organizovao za nekoliko indie timova i ima vas koliko, 6? Pa, ja mislim da. Nisam kako, sad siguran. Ima vas 10 čak 10. Indie timova, evo Andreja pokazuje, ćao Andreja. Okej, okay, super. I vi ste tu, znači, od juče? Da. Juče je bio petak, nije baš neki dan za sajam. Pa da, mislim, juče nije nešto bilo preterano ljudi, ali danas je već dosta intenzivno. E, šta znači danas je dosta intenzivno? Baš me zanima. Tu ste od ranog jutra, jel? Da. Ok, i? Od početka dana, pa ništa, znači u suštini samo smo delili, jeli, flyere, pamflete, tako to, promotivni materijal, ali je bilo dosta ljudi koji su dolazili, gledali trailer. Za sad pokazujemo samo trailer, pošto i dalje nismo u fazi da radimo bilo kakve, da kažemo, javne demonstracije, s obzirom da mrežna arhitektura generalno... Da. Sve vezano za taj deo i dalje nije spreman. Nije spreman, da. Nije spreman za javnost, posebno ne za javnost na jednom sajmu. Da. Gde, ono, kad sednu klinci za tvoj komp očekuju da vide Fortnite tu ili čak nešto drugo. Da. Pa, malo je problem što generalno koncept igre zahteva da imamo dosta igrača koji su prisutni u bilo kom trenutku, tako da zbog toga zapravo bi nam trebao daleko veći broj i ljudi pored sajma koji bi igrali, da zapravo igra može da pokaže, da kažem, ono što treba da se očekuje od nje, jel? Da, da, da. I vi se često krećete po eventima, jel tako? Znači, mi vas svako malo viđamo u kojoj god prilici, pa, imate već dosta iskustva s tim, jel? Ne baš često, ali ne, u posljednje vreme, da kažemo, učestalije, s obzirom da prvi event na kom smo zapravo pokazali igru i predstavili da kažemo, tom nekom reprezentativnom obliku, stanju, u trenutnom stanju, je bilo u Dubrovniku na Rebootu, da. Super. Pre toga smo imali jedan manji sajam gdje smo čisto pokazivali samo teaser igre u okviru M3 mjeseca matematike. Da. Tako da, zapravo nam je ovo drugi pravi sajam na koji smo predstavljali. I vi ste, znači evo konkretno, imam ovdje notirano sebi da želim da pričamo o Rebootu, budući da Reboot Develop Blue 2022 se održao prvi put posle koliko, 3 godine? Posle 3 godine, da. Posle 2019. godine, bila je baš velika stvar, velika vest i vi ste bili deo toga. Znači deo jednog hajpa koji je nadilazio klasičan Reboot Develop hype. Kakvi su vaši utisci sa tog događaja, šta ste poneli odatle, šta su tražili ljudi od vas, šta najviše pitaju i najvažnije od svega, jeste li zavezali neke gotivne
zainteresovane stranke u tome svemu. Da, pa mislim, reboot nam je bio, ovaj, kao što si malo često rekao, prvi malo ozbiljniji sajam na koji smo otišli i u suštini nismo ni znali šta da očekujemo. Da. I pored toga nam je, ono da kažemo, prevazišlo sva očekivanja i što se tiče reakcija publike i što se tiče reakcija i investitora, potencijalnih izdavača i tako dalje. Totalno je uopšte, ono, kažem, i pored toga što nismo znali šta da očekujemo, da. Nekako odeš sa nekim očekivanja i bukvalno već prvi dan smo bili oduševljeni. Koja su bila ta očekivanja? Znači, ako je to prevazišlo njih, šta su ona inicijalno bila? Pa, znaš šta, mi smo možda otišli tamo i sa niskim očekivanjima da ćemo pokazivati demo, da će biti mnogo ljudi koji će biti kao zono, cool, ovaj, trailer, da. Tako dalje, ali to je to. Ovaj, međutim, zapravo se desilo da bi ljudi došli da bi pričali sa nama, videli trailer, oduševili se, odu, dovedu druge ljude i tako dalje. I zapravo je dosta se dešavalo da nam drugi ljudi dovede nekoga i kao je, dođite da više šta prave, da. Mali su tim, veliki projekat, zanimljiv projekat, nešto onako unikatno prave i zapravo je toga bilo mnogo. Bilo je i da kažemo i koje kakvih posetioci koji dolaze i nude određene usluge. Siguran sam da ih je bilo jako mnogo, jel? Da, da. E, čao, ja sam artist. Da, dobro znam, ali... Da, uglavnom su to bile neke, da kažemo, mrežni servisi i... Da, i... a mrežni... Znači su vas baš za to, jel? A, da. E, čao, mi radimo reklame za mobile igre, kao... Da, tako da, bilo je dosta toga, ali je zapravo ono što je bilo najbitnije, što smo tamo otišli, s obzirom da je reboot za radu od Gamescona, ipak više okrenut ka B2B. Bilo je dosta publishera i potencijalnih investitora s kojima smo ostvarili kontakt. I tu je bilo par, da kažemo, dosta ozbiljnih interesovanja i par firmi sa kojima smo ostvarili sad malo ozbiljniji kontakt i sa kojima sad, da kažem, aktivno pregovaramo o daljim mogućim oblicima saradnje. Da, tako da tu postoji potencijal. A ne smemo mnogo da pričamo o tome, a? Pa za sad ne volim da pričam dosta o stvarima pre nego što, da kažemo, budu izvesna, ali... Iz sujeverija ili zbog toga što ne biste ni smeli? Više sujeverija. Sujeverija, ja znao sam. Zato što... Nekako je moj lični osjećaj da kad god nešto pričam mnogo o nečemu o čemu se nadamo da se to ne ostvari, onda mi je lakše da čekam dok ne budemo imali malo izvesniju situaciju i da onda, jeli, onda će biti lako pričati o tome kada već budemo zapravo možda i više znali sami ishod. Da. Ali da, jedan od tih, da kažemo, potencijalnih partnera je, da ne preterujem, ali možda jedna od najvećih gaming kompanija na svetu. Tako da, to nam je trenutno fokus, da kažemo, da ostvarimo neku saradnju sa njima. Aha. I zapravo treba sada krajem mjeseca da dođe da nas posete, da im demonstriramo igru i da, nadam se, započnemo uopšte proces... nekih pregovora, prve korake, jel? Da. A vidiš, okej. Okay. Znači, to sa trailerom je jasno već neko vreme, vi pokazujete trailer i te materijale koji su trenutno dostupni, ali ono što sam ja primetio da je odlično kod toga, je što iz tih trailera je evidentno šta sledi u smislu developmenta, zato što ljudi jako neretko urade sledeću stvar. Naprave trailer koji je neki ono kao švenk kamere preko nekog landscape-a, neki baršunasti glas ispriča neku priču, neka tipična stereotipna muzika se nalepi preko toga i kao BOOM! Radimo novo igri, majke mi, čekaj, stay tuned. Da. Kod vas se taj gameplay ipak vidi, jer deo tog trailera je kako se playable karakter kreće. Da. Kakav je environment, kakvi su propovi, kakav je sled događaja i taj, ja ga i dalje zovem Strider iz Half-Life, ali kako vam se zove ovaj Walker koga ste stavili u promo materijalima u Kali 1? Trenutno je zvanično Robot 10. Kako se zove? Robot 10. nema. To je odlično ime, čoveče. City 17, Robot 10. Da, nema
da kažemo neko ono ovaj ime u loru, ali imaće ga. A čekaj, a Robot 10, jer je to neki 10. predložak ili 10. kopija fajla? To je zapravo iz dok smo radili razvoj koncepta robota, onda smo imali bukvalno ovaj numerisane koncepte. Tri šita, da kažemo, aha, potencijalnih dizajna robota, i on je zapravo bio samo 10. na listi. Tako da, zbog toga je ostalo Robot 10. Robot 10. E, pa dobro. Tako da, anyway, povratak na trailer, možda jeste samo video, ali iz tog videa se jako mnogo i vidi. Tako da, možda i nije toliko iznenađenje da su vam ti ljudi prilazili na rebootu sa idejom da potencijalno sarađujete, jer opet, uprkos tome što nemate nešto da se proba rukama, kada pogledaju ljudi vaš trailer, bude im jasno da, aha, ne mogu sad, ali verovatno ću moći u dogledno vreme, upravo ovo što vidim. Tako da je samim tim pokazati trailer bolje nego da izlazite samo s majicama i posterima i kažete pratite nas na Facebooku i lajkujte nas na Instagramu. Da, zapravo je to bilo, onako da kažemo, jedan možda ne kamen spoticanja, ali je bilo nešto gde smo morali da u jednom trenutku napravimo prelomnu odluku, što zapravo želimo da pokažemo na i rebootu i na Gamesconu, baš zbog toga što, s obzirom da nam i dalje fali mrežna infrastruktura, ne možemo da imamo dovoljno igrača, mogli bi da pokrenemo sve u LAN-u, ali nam onda treba i značajan broj računara i veći štand i tako dalje, što nikako nismo mogli da ostvarimo. I onda je zapravo bila ideja, ok, ajde da imamo trailer koji će pokazati taj gameplay onako kako se to zapravo odvija, bez toga da ljudi mogu da imaju sad neku svoju ideju na osnovu gledanja samo najobičnijeg trailera, pošto trailer ono, cinematike ponovo nešto skroz drugo i totalno da kažemo drugi deo ovaj posla odradi što se tiče predstavljanja igrice i predstavlja više priču, dok smo mi se zapravo fokusirali i mislim ovo je možda, ne znam, treća ili četvrta iteracija tog trailera, aha, gde smo zapravo krenuli od toga da kao ok, da imamo više ono cinematic trailer, da bude pravi trailer, i onda kroz feedback ljudi koji smo zapravo njega smo pokazivali na M3 i tad smo prvi put zapravo dobili feedback da ljudima malo nije jasno kao cool ono cinematic trailer, ali šta je zapravo gameplay, i onda smo pravili različite iteracije, dosnimili još ovaj kadrova, gameplaya i tako dalje, i onda smo krenuli od toga cool, ajde da sad malo više se fokusiramo na predstavljanje samog gameplaya. I malo po malo smo zapravo došli do ovoga što sad pokazujemo. I to zapravo je dosta mi je drago što je zapravo na kraju reakciju publike i generalno svih je da dosta jasno predstavlja igru i što ti kažeš, predstavlja šta je gameplay i šta je sama igra, dok se manje bavi pričom za koju ćemo svakako imati vremena, ali dovoljno I o samoj priči govori da bude jasno da postoji bogat lore i priča iza svega toga, da nije samo klasično Battle Royale koji postoji samo da bi postojao. Da. I znači, trailer koji prikazujete na Gamescom 2022, da li se on razlikuje od onoga što ste prikazivali na rebootu, ili je to otprilike to? To je to. Isti je. Da. Znači, u principu, ono što ljudi vide ovde je isto ono što se prikazivalo na rebootu, što su videli upravo ti potencijalni veliki partneri o kojima ćemo, nadam se, čuti uskoro. E, a sad je super da mi kažeš ovako dve stvari. S obzirom da si tu sa svojim development teamom, naravno ne u celosti, pošto neki imaju nešto da rade ovde sve, jel da? Da. Zanima me kako je stanje tima as of novembar 22. I kako je stanje developmenta isto u ovom trenutku i koji je neki prvi sledeći veći korak koji vi vidite u horizontu? Pa, u suštini mi smo bili pričali, to je bilo leto, jeli, ove godine, i tad smo bili počeli malo sa širenjem tima, u suštini od tada smo, da kažemo, par nekih interna koje imali zadržali kao zaposlene, tako da to nam je bilo jedini, onako da kažemo, neki trenutak gde smo malo proširili tim s tim što smo
zapravo samo zadržali internet. Zadržali one koji su prethodno bili s vama isto. Da, da, da. Tako da nismo imali nešto posle toga rasta, a sad sledeći korak nam zapravo zavisi dosta od toga šta će biti s ovim jeli, potencijalnim dogovorima i saradnjama, zato što to će nam u svakom slučaju dosta promeniti i sam razvojni put, ako do toga dođe, ako do toga ne dođe, kojim slučajem otprilike nastavljamo ovim nekim tempom, s tim što mi dalje sada tražimo i pored ovoga dalje tražimo neke dodatne izvore finansiranja, tako da u slučaju za bilo koji da se obezbedi, jeli, to bi naravno značio još neko proširenje tima, da, kako bi jeli, napali te neke sada probleme koji nam predstoje. Pa naravno, u ostalom ni development team ne može da se oslanja na nečije interesovanje kao nešto što je izvesno. Da. Tako da normalno da vi tražite druge izvore dok se neko ne oglasi, jer umeđu vremenu, znaš, something's gotta pay the bills. Pa da, mislim, generalno mi u suštini skaliramo i proces i razvoj same igre i tim prema tome koliko imamo dostupno sredstva za razvoj. Tako da, što se toga tiče, znaš, dosta smo otvoreni za sve moguće da. Opcije. Tu ste ostali na istoj poziciji, otprilike kao posljednji put kad smo razgovarali na PlayCon Summeru, kad ste rekli isto to, da ste da. Otvoreni za saradnje, dokle god smatrate tu saradnju ipak negde neophodno. Pa da, i zato je, mislim, i pre PlayCon, pre Rebuta je bilo, da kažemo, interesovanje nekih publishera, ali ni u jednom trenutku nismo se s nekim uspeli da napravimo neki deal koji nam je bio, da kažemo, dovoljno primamljiv i da kažemo da je odgovarao i našim potrebama i onome šta mi zapravo zamišljamo i ka čemu težimo i šta ciljamo da. Sa i razvojem i lansiranjem igre, i onda u suštini do sada nismo ni blizu odmakli u razgovorima sa bilo kim koliko smo sada trenutno tim timom koji da. Je zainteresovan za nas, i pored njih zapravo ima još par koji su tu negde, sa kojima bi isto mogao potencijalno da bude neki dogovor, ali to za sad je i dalje rano da pričamo o tome, dok mi još uvijek nismo ni završili sa, da kažemo, ovim koji su nam trenutno primarni fokus. Okej, da, razumem. A i sad taj tim, to su samim tim, dakle, isti ljudi, jel bi predstavio o kome je reč za kontekst, pošto iako se pojavljujete, ono, u poslednje vreme, pojavljujete relativno često, i znamo vas već ono, od asvuda, ko je tim? Da. Ti si dakle developer, ok? Da, znači ja najviše zapravo tu radim na programiranju, na gameplay developmentu i tako dalje. Gameplay, programiranje, to je znači sve Unreal petice? Pa, zapravo i dalje četvorka. I dalje dobro, da, ok. Da. Planiramo prelazak na peticu, ali to nam trenutno nije fokus, tako da. Da. I dalje čekamo s tim. Jel misliš da bi to bio veliki problem? Samo kratka digresija, jel bi vam to... Na koji način bi vam to udarilo na development pipeline? Pa, znaš šta, mi imamo custom build engine, tako da dosta ima nekih promjena koje bi morali da portujemo na Unreal peticu. Aha. Ima dosta promjena koje, da kažemo, nisu više relevantne s obzirom da su ti neki problemi ili potpuno otklonjeni ili jednostavno više nisu... smetnje u kompatibilnosti, jel? Da, dosta je bilo promjena nekih, recimo, u samom render engine-u koji je sad totalno promenjen u Unreal petici, i samim tim više nemamo potrebe za tim promjenama, aha, pošto su neke optimizacije i tako dalje koje jednostavno nisu više relevantne s obzirom na tu samu... U samom kodu rešeno, ne u kodu, nego da ste vi predupredili to. U odnosu na te promjene koje su zapravo napravljene između Unreala 4 i petice. Išli ste ispred vremena, tako reći. Mislim, ima dosta nekih potencijalnih benefita koje bi jeli, mogli da ostvarimo prelaskom, i zato i planiramo što pre. Ali za sad, kažem, fokus nam je razvoj i prelazak u beta fazu, kako bismo mogli i dalje da se posvetimo tom delu razgovora sa investitorima. Da. A to nam je, za to su nam, da kažemo, manje bitne performanse same igre, što bi nam naravno, Unreal da. 5 vjerojatno najviše i doneo. Okej, naravno ima tu dosta alata novih i poboljšanja koja bi
nam olakšala razvojni proces, ali trenutno nam je, da kažemo, cost benefit na strani toga da ostanemo na Unreal 4. Onda da, okej. Okay. I znači, to si ti, ko je drugi sledeći da, u timu? Da, imamo Andreju koja je u publici, ona je lead environment artist. Imamo Dobra. Igora koji je lead 2D artist, Momiru koja nam je marketing i... Momira, super. Tako da kažem, komunikacije. Momira, kako te kotiraju u ekipi? Eto. Da. Jel može, da, znači, ponovit ćemo, nema problema, da. Jel možeš, molim te, da uzmeš da nam se predstaviš, samo da kažeš, pošto si tim rasut? Okej, okay, ja sam Momira. U suštini, ajde do sad, šta sam pomagala za Cloudburst? Trailer, to je ono, mislim, pomoć samo. Većina je skoro radio ostatak tima. Ja sam tu vrlo dala se neki skroman doprinos, ali mislim da tek nam posao predstoje, to će da bude... Mislim da tek ćeš da sjajiš u tome svemu, da. Pa, nadamo se. Da. No. Ili možeš i Andreja, molim te, te hođe, tu si. Zdravo. Ja sam Andreja, ja sam lead environment artist, znači ono što se vidi na traileru, to smo radile Lena i ja, primarno. Lena, dakle, jel? Lena nije tu s nama sad, Lena, jel? Lena trenutno nije tu, ona je drugi environment artist, treba pomenuti također Aleksandra Rajkovića, on je modelovao, rigovao, animirao robote koji su, ajde da kažemo, zvezde trailera. Da, a sad nam je lead animator i generalno karakter artist. Da. On je zapravo i izradio sve te koncepte tih robota, uključujući robota 10. I robot 10. Da. Pored toga, da, Igora smo spomenuli. Igore, hoćeš da nam kažeš nešto o sebi? Ne. Dobro. Igor, da, si ti. Ivan će za tebe. Znači, Igor Rajković, inače, brat Aleksandra Rajkovića, vi ste, da, znači, zajedno, dvojica braća, jel tako, braća Rajković. Da. Tu je li Marko, Dane i Ruslan, tri programera koji sad nisu tu, bili su na štandu danas, neki će biti sutra. Imamo super. Đorđa koji je network programer. A, network programer, znači, jeste li već ušli u to? Da. Uveliko, znači da, da. Ne samo lokalno, nego i sa nekim game liftovima ili... Da, zapravo sa AWS-om, to. S AWS-om koji sad trenutno osposobljavamo i polako prelazimo na off-site testiranje i samim tim ulazimo u tu beta fazu gde će ljudi moći da se povežu i od kuće da igraju i da ćemo moći da distribuiramo igru da svi mogu sa svog konfa da igraju, tako da... Da se desi ono što treba da se desi. Pa da, s obzirom da su sad sva testiranja bila ograničena isključivo na on-site testiranje i u LAN-u. A jel ta, da, pa baš zbog toga, jel sad ta situacija sa AWS-om, samo izvini, Andreja, jel ti treba mikrofon i dalje, hoću da ga vratimo, da, Sandra. Znači, situacija sa AWS-om, da li postoji taj neki free tier koji vi možete koristiti sa nekim određenim brojem besplatnih upita ili ste vi, ili vi odmah morate postati customer? Ima free tier, ali on dosta mali, dosta u slučaju da kažeš bilo kakvog ozbiljnijeg interesovanja će jako brzo da se prevaziđe. I da. Zapravo tu imamo dosta veliku pomoć od strane naučno-tehnološkog parka. Pošto smo mi... O Beogradsku našu tehnološku parka. Da. Pošto smo mi zapravo postali član naučno-tehnološkog parka kroz Raising Stars program. A, Raising Stars, tako da. Da, znači mi smo prošle godine završili Raising Stars program, to je bilo nekih, ja mislim, 6 meseci. Ta druga faza gde se dobije finansiranje. Da. Zapravo je sada počeo novi ciklus, mislim da je u petak bio objavljen, tako da preporučujem svima kojima je potrebno tako neki program da se... Šta je Raising Starts? Evo, vi imate iskustva s tim. Pa, u suštini, Raising Starts je najviše osmišljen da uvede timove u generalno taj neki svet start-upova i da ih provede kroz
kroz seriju, da kažemo, nekih mentorskih programa gde se osposobljavaju da umeju da pitchuju, da naprave pitch deck, da naprave koncept ili MVP, da. I zapravo je mnogo, mnogo koristan program, baš zato što je prva faza tog programa generalno učenje svega šta zapravo znači biti startup i kako validirati problem, kako istraživati tržište i tako dalje, kako bi uopšte znali da li je moguće uopšte ostvariti neku ideju, da li ima smisla raditi na njoj, zato što dosta timova kreće od toga, mislim da je ovo super ideja, nemaš neki specijalni insight i onda generalno krećeš od toga, od same ideje, ali ne znaš ništa o tome šta je sve još uključeno u to da se jedna ideja ostvari. I nama je recimo Resistart Bus dosta tu pomogao, što smo mi uspeli, mislim, nama je sama ideja naše igre dosta se promenila kroz ceo Resistart program pa sve do danas, baš zahvaljujući tome što smo naučili kako da ispitujemo tržište, što smo naučili kako da napravimo neki MVP, kako da testiramo tržište, kako da pravimo persone tih korisnika i tako dalje, i što je najbitnije, kako napravimo pitch deck, kako da pitchujemo i tako dalje. I u skopu prve faze Resistart se dosta uči o tome, ima dosta radionica, dosta mentorstva i onda se zapravo pičuje njihovom žiriju koji odlučuje o tome ko prelazi u drugu fazu i ko zapravo dobija finansiranje. To je u trenutku kad smo mi aplicirali bilo 15.000 franaka, sada je 20.000. 50.000 franaka? Da. Aha, okay. I to je ono, da kažemo, equity free, tako da je zapravo dosta jeftin način da se otpočne bilo kakav projekat i da se napravi... Što je tako reći grant? Pa da. Praktično. Da. Bespovratna sredstva, jel? Da, da. Za, dobro. Da. I to je u programu sa švajcarskom vladom. Oni finansiraju. I zapravo je super što u sklopu programa timovi mogu da naprave ili neki MVP ili demo ili koncept i tako dalje, i sa tim dalje da onda ili već možda čak da traže investitora. Ima timova koji su dobili posle toga i investicije, koji su nastavljali da rade svojim nekim putem. Ima dosta timova koji nakon Resistarca dobiju inovacioni fond, aha, od kojih smo mi jedan. I tako, zapravo dosta vrata otvori. Otvori, da. A evo baš taj inovacioni fond, budući da ste vi fondu za inovacijnu delatnost bili na konkursu dva put. Da. Je li tako? Od kojih je uspešan bio ovaj... Zadnji. Posled, da. Znači, koji se završio... To je znači bio septembar 2021. se zatvorio poziv, mi smo 31. decembra dobili odluku da smo... To se sveće pričao, za novu godinu da, ste u principu godinu, dobili odgovor da ste dobili. Da, da. Za sreću novu godinu. Za sreću novu godinu, da, bukvalno. I sa programom smo počeli u februaru 2022. Aha. I to nam se sad završava u sledećeg februara. Znači, to je godišnji program u okviru koga se neki rezultati očekuju, da. Ili... Pa da. Šta može da očekuje jedan tipičan developer kao iz publike koji se prijavi za to i na neku foru dobije? Koje su neki kameri spoticanja? Ajde da recimo da je to. Šta ste vi mislili da će da bude, a nije bilo, ili šta, čemu se niste nadali kad ono? Pa znaš šta, mislim da oni dosta dobro menadžuju očekivanja što se tiče i oko samog programa. Inovacioni fond je sam po sebi dosta drugčiji od Raising Starts. Znači, Raising Starts je više fokusiran na mentorstvo i na prolazak, da kažemo, tih nekih ono dečijih bolesti što se tiče jednog startupa. Neku inkubaciju, jel? Da. Da. Ali inovacioni fond je već dosta ozbiljniji program, gde se dosta više radi na razvoju proizvoda, gde se radi već ozbiljan razvoj, gde raste tim, gde već imaš i dovoljno sredstava da možeš da zaposliš veći tim, i dosta tu ima više i administrativnih prepreka, mislim ne prepreka, ali administrativnih
Pa, možda ne, ne, ne za vrzlama, jel? Pa, ne? Recimo, poteškoća? Obaveza. Obaveza. Okay. Administrativnih obaveza. Okay. O, nisu ni poteškoća, ni za vrzlama. Jednostavno obaveza, znači mora dosta ozbiljnije da se radi na i ono, bookkeepingu i da kažemo, tim izveštajima i tako dalje, zato što je... Čujem da dokumentacija je jako obimna, jel? Pa da, ali vidi, to je veoma dobar ono, cost to benefit, s obzirom da ponovo je, znači mini grant je isto equity free. Tako to da su svoje mini grant, to što ste vi dobili su svoje mini grant, aha. Da, koji ide do 80.000 eura. Do 80.000 eura je iznos sufinansiranja. Od toga je, da kažemo, tih 80.000 eura zapravo može da predstavlja do 70% projekta. I minimum 30% projekta mora da tim ili firma sufinansira. Da. Odlična stvar je što za mini grant može da aplicira bilo koji tim, ne mora da bude preduzeće, dok za matching grant koji je do, ja mislim, 300.000 možda... Meni da treba zvoni isto 300, da. Do sad je bilo 300, ja sam razumio da će se povećati na 500, ali sad nisam okay. Stopno sigurno, neću otvrdim. U suštini za njega apliciraju samo firme i tu je isto, koliko znam, equity free, samo što se vraća određen deo profita do maksimum te sume koja je sufinansirana. Da. Prvih, ja mislim, 5 godina, ali... Znači, taj recoupment period je u principu 5 godina, za ono što je... Ja mislim, ali okay. Ono, ne znam, to je samo od prilike šta se sjećam na pamet, s obzirom da nismo aplicirali za njega. Aha. I pored toga postoji Katapult, koji je isto equity free, koji je, koliko sam ja razumeo, osmišljen više kao korak između mini granta i matching granta, gde je ponovo malo kombinacija, da kažemo, i mentorstva, pošto imaju veliki broj mentora koji radi u Katapultu. I znači, Katapult je isto kao neki, da kažemo, inkubator. Katapult je za... postoje dva različita moda, to jest dve različite vrste finansiranja. Jedna je 20.000 koja je za timove koji rade ideaciju, i 50.000 koji rade scaling. S tim što je možda najzanimljivija stvar oko samog Katapulta je što timovima koji prođu uspešno u Katapulti, koji da kažemo dođu do tih financija, dobijaju opciju sufinansiranja do ukupnog iznosa od 300.000 evra za timove koji dobiju koji uspeju da obezbede spoljnu investiciju. Tako da... znači, zaveže spoljnu investiciju i da, oni... Da, i Katapult može da mečuje do, tima, da. Do ukupno 300.000 koji uključuju i taj početni grant koji je bio 20 ili 50. Tako da je... To je zapravo sad šta smo mi aplicirali i zbog čega polako radimo na toj investiciji kako bismo zapravo uspeli da iskoristimo i Katapult ako ga dobijemo. Tako da tu ima dosta, mislim, mi smo ranije pričali o tome, znači mi radimo već nekih 2 godine na razvoju projekta, a od toga nam je sigurno otišlo, ja mislim, 6 mjeseci, ako ne i više, samo na se razne programe na fundraising, da. Tako da, A kad kažeš 2 godine, to svojevremeno si pričao da se u 2 godine uračunava i faza najranije moguće ideacije, koja je bila tvoja ideacija, tako? Da. Koja je sledila sigurno više od godinu nešto dana. Pa da, mislim, taj sam početak je dosta bio onako trnovit i s obzirom da je tim dosta, da kažemo, nov nije bilo mnogo ljudi koji su radili na prethodnim projektima. Prva godina nam je bila prošla u tome, jeli, em što u kojekakvim grantovima i prijavama za grantove, em što smo dosta probali vremenu u stvari u tome da se jednostavno, kako kažem, pronađemo i da počnemo da se dobro razumemo. Što nam je možda bilo ključno za dosadašnji uspeh. Da. Ne kažem generalno za uspeh, ali za dosadašnji uspeh, zato što to nam je omogućilo da koliko god smo bili neefikasni tih prvih godinu dana, smo sada značajno efikasniji i značajno bolje funkcionišemo i nije nam više potrebno da svaki detalj
razrađujemo do besvesti koliko je samo neophodno da kažemo imamo neku opštu ideju i već je svima dosta jasnije šta treba da se radi, kako treba da izgleda i tako dalje. Znači, još pre... Ok, jasna stvar je da ste pre grantova takođe bili sakupljeni kao tim. Da. I vrlo često kažu svi oni koji na neki način nude partnerstva u kome je novac podrazumevan, želimo da vidimo tim. Da. Želimo da znamo da ako mi sad pljucnemo x desetina, stotina, hiljada nečega, želimo da znamo da će to se desi. Da. I sad, koliko je bio taj faktor tima prilikom vašeg konkursa na Fondu za inovacionu delatnost? Šta njih najviše zanimalo da čuju od vas? Da li će to biti product market fit? Da li će to biti projektovane prodaje, da li će to biti rok izvođenja, da li će to biti... Pa, znaš šta, mislim da zapravo ne može tu da se kaže da je i jedna od tih stvari pojedinačno bila najbitnija, koliko je bila bitna, da kažemo, kombinacija svega i da zapravo tim može da dokaže i potencijal i samog projekta i product market fit i samog tima i da pokaže, da kažemo, sposobnost da će to moći da se izgura do kraja. Da. Tako da, sam proces aplikacije za inovacioni fond je dosta onako opširan, gde mora zapravo da se dosta razradi svaki aspekt toga što si spomenuo, kako bi se zapravo dokazalo koliko to ima ili nema potencijala da. U svakom smislu. Da, da, da. Zato što mislim da čak i ako neko ima dosta dobar proizvod i odlično tržite, a tako dalje, ako nema tim koji to može da izgura ili da može da dokaže, da može da okupi tim koji može da to izvede, da ne vredi aplicirati. Mislim, neću kažem ne vredi aplicirati, ali dosta su smanjeni, pretpostavljam, izgledi da se dobije finansiranje. I svake godine aplicira, ja mislim, dosta kvalitetnih ideja, tako da mora dosta da se radi na bukvalno razvoju same da. Aplikacije, zato što je to projekat za sebe. A jel postoji nekakav vidljivi, možda ne datum, ali vidljiva tačka u vremenu gde ćete vi znati bolje šta se dešava sa ovim tekućim pregovorima? Vrlo uslovno rečeno pregovorima, naravno. Da, pa ja se nadam u sledećih par nedelja. Sledećih par nedelja? Da. Upa, mi onda trebalo se čujemo za sledećih par nedelja, ne da, sad. Da, očekujemo sad, kao što sam rekao, njihovu posetu krajem meseca. A dolaze u posetu, jel? Da. Znači due diligence u bukvalnom smislu se već dešava. Da. To je, treba da se desi, jel? Da, i tu zapravo treba da se ozbiljno upustimo u pregovore, tako da... Da. Sad, jeli, s obzirom da nama dosta zavisi... sama putanja razvoja od toga da li će taj neki deal da se dogovori ne, ili investicija da. Nemamo baš mnogo luksuza da pretarano se fokusiramo na to u smislu da potrošimo mnogo vremena sledećih 3 ili 6 meseci ne znam koliko, nego nam je u cilju da zapravo taj deal što pre izguramo do da kažemo bilo kakvog završetka, da će biti pozitivan ili... Do nekog stava, mislim, da. Makar, da se desi nešto toliko da vama predstavlja milestone, jel? Čisto da nam to ne postane neki perpetualni milestone kojim se mi vraćamo non stop, a da onda moramo da zapostavimo razvoj. I to je nekako bio mod nekog našeg do sada operisanje, jeli, imamo generalno milestone-ove, ali s vremena vreme moramo da se prešaltamo i prefokusiramo na neki drugi kako bi jeli, zapravo ispratili te neke ono, short-term milestone-ove, da li je to jeli, traženje investitora, da li je aplikacija za neki drugi grant ili tako dalje, da li je to predstavljanje nekom sajmu. Znači uvek imamo te neke sporedne stvari koje nam skreću pažnju i onda se trudimo da njih ograničimo zapravo u skopu, u svakom pogledu, da to ne bi se pretvorilo, da kažemo, u perpetualno te neke sporedne misije koje sporedne ispunjavamo. Koje postanu... da, i onda nemamo vremena da radimo na razvoju samog projekta. Ali to nekako,
nisam verovatno sastavni deo bilo kog startupa i razvoja bilo kog startupa, tako da ne mogu mnogo se žalim što se toga tiče, ali trudimo se i generalno je zato, ja mislim, dosta bitan ceo tim gde mi možemo da u svakom trenutku, da se svako od nas fokusira ono u čemu je oni najbolji i gde može najviše da to prinese, tako da u nekim trenucima ja moram da ostavim programiranje i možda ono management tog gameplaya programerskog tima, kako bi radio možda na tim nekim delovima aplikacije koji ja najbolje znam. Sa druge strane, Andrea isto ima svoje, da kažemo, polje ekspertize, Igor, Momira i tako dalje. I onda se u suštini smenjujemo kako je potrebno da bismo zapravo bili što agilniji. Kapiram. Da. Da li možda, pošto smo već pred kraj termina, da li možda imamo neko pitanje za Ivana? Prvi, drugi, treći put, ok, imam ja. Ivane, za kraj, mogu ja odavde. Doneli ste promotivne materijale, rekao si. Da. Šta ste doneli? Pa imali smo beđeve. Beđeve? Koji su otišli, jel? Da, to je bila Igorova ideja i totalno protivno mojim očekivanjima se totalno razvilo. Ja mislim da... A nije verovao u tebe? Ne, nisam vjerovao u beđeve. Ja uvijek verujem u tim i u njihove ideje, samo totalno mi je bilo neočekivano da su beđevi toliko i dalje popularni, zato što... A šta je na beđevima? Robot 10 ili? Bio je i Robot 10, bio je i Robot 6. A, i Robot 6 isto. Bili su karakteri, bio je logo, ime igre i tako dalje. Dobro, što imate još? Imali smo pamflet sa... da kažemo, osnovnim informacijama o igri i sa QR kodom koji odvede publiku na stranicu za registraciju za beta test. A, za registraciju za beta test već? Da. Lepo, tako dobro. Da, otvorene su registracije za beta test i svi mogu da se zainteresovani. Kako mogu da pristupe tome? Jel imate na web stranici nekakav invite? Cloudburstgame.com Cloudburstgame.com. Da, ima gore u gornjem desnom uglu dugme za registraciju i svi koji su zainteresni mogu veoma lako brzo da se sign up-uju i dobit će kopiju kada budemo prešli na otvoreno beta testiranje. I šta, a je li beta test sad kad si već na tome, je li taj beta test stvar koja će da potraje još neko vreme ili neki timed beta test? Timed beta? Da, pa mislim... Vidi, samo i padao. Nemamo neki sad precizan timeline za samu betu, koliko nam sad zavisi od toga, kažem, kada mrežna infrastruktura bude spremna za to i onda nakon toga će beta da ide verovatno koliko god nam bude neophodno da polišujemo igricu i koliko god nam bude da kažemo, odgovaralo u toj svrsi, zato što ima dosta igara koje uđu u betu, budu lansirane u early accessu i budu narednih 5-10 godina u betu, tako da to je dosta teško sad reći. Mi ne planiramo da bude tako, ali ako bude potrebe, što da ne, bož moj. Sjećam se da je u odjavnoj pesmi u portalu Cats Glado spevala: "Now these points of data make a beautiful line, and we're out of beta, we're releasing on time." Da. Tako da, fingers crossed. Super. Narode, ako budete imali još pitanja, odnosno nekih pitanja za Ivana, da te nađu na štandu, tu si još sutra. Tu smo, da. Večeras, verovatno do nekih... Do kraja. Do kraja i sutra također do kraja, tako da... Ivane, hvala ti puno, dame i gospode, Ivan Korokna i Phobos. Hvala te, Manja. Okej. Puno vam hvala svima.